Neda. Trnovit je put do svetskih pista, ali je isti takav bio i put do prvog srpskog top modela. Ja vidim sebe u Milanu, Parizu na tim nedeljama mode, ali polako, ovo je tek početak i kao što je Ivana rekla, vrata su nam sada samo otškrinuta, a mi za dalje moramo da se borimo. Ajde. Mein Gott, was ist das? Naravno da je ekskluziv sve snimao. I kao što pretpostavljate, u backstage-u je bilo najzanimljivije. Plače Mišo moj, plačem pred strancima i pred devojkama. Da. Jel ti trema? Trema za sad i nema, no ne znači da je neće biti. Trema će se pojaviti. Možda Ivana nije imala tremu, ali finalistkinje svakako jesu. Tek kada je zapevala Marija Šerifović, Neda, Milica i Bojana su uspele malo da predahnu. A nama nije promakla povreda koju je pevačica pokušala da sakrije. Ništa strašno, malo neka povredica. I Aleksandri Radović bilo je, što bi rekla Šerifovićeva, cool. Samo joj je nekako falila ćerkica. Bilo mi je baš teško da je ostavim danas, ali eto, idem samo na jedan dan, tako da jedva čekam da se vratim. Dobro je. Ali vratimo se našim modelima. Od početka znale su da top model može biti samo jedna, zbog čega nije bilo ljutnje kada je to postala Neda Stojanović. I šta reći nego, još jedan top model je rođen, ali i spreman za lansiranje u svetsku modnu orbitu.